Sponzor kanala je Motor Revolution. Kada ćeš da položiš za kategoriju da skineš pomoćne točkiće? Da skinem pomoćne točkiće, vidi da sam već u dilemi, jesam, da ću da položim, verovatno da hoću, ali sad i samo što mi koči vreme, ništa drugo. Ovo je udruženje na 2 točka. Znači, samo o tome koči, ali to planiram, ako ne ove godine, do godine 100%. Hoćeš da kažeš slobodno vreme. Slobodno vreme, da. Da li ti smatraš da je tricikl skuter motor ili bi ti to kategorisao na neki drugi način? Po isto ga smatram kao skuter, svaki vozi se isto kao svaki skuter. To što ljudi kažu nestabilan, ovo ono, mislim, to pričaju ljudi koji ga nisu vozili, koji ga nisu probali. Znaš kako ja kažem, kad mi neko kaže to, znaš, nestabilan je tamo vamo, duže si ga vozio? Pa nisam. Pa kako možeš da tvrdiš nestabilan ili ovako ili onako? Uzmi evo, probaj, pa da vidimo gde si. On ima svoje neke prednosti koje drugi skuteri nemaju, tako da neki istraže, ko što sam i sam istraživao. U autokućama mi govore da se tricikli nenormalno dobro prodaju i pored neke cene novog tricikla od 300 kubika od oko 8.000 evra, pa idu na više. Tvoje neko viđenje, neko ko ima B kategoriju, a nema položeno za A kategoriju, da li misliš da se isplati odmah kupiti B kategoriju za nekih 8.500 ili uplatiti vožnju iz početka tipa 80-90 hiljada dinara i onda za ostatak novca kupiti neki jole solidan skuter 300-400 kubika? Pa vidi da ti kažem, opet se vraćamo na to, sve zavisnosti da li ljudi imaju neke predispozicije, da li hoće stvarno da se sad provoze 1-2 sezone, malo da se izvozaju tamo vamo, izvinjam se. Ništa, dobro. Izvinjam se, živ program, da. Početnička greška. Sad cifru, znaš, da li kupiti odmah nov ili šta, to određuju ljudi sami. Ja sam iskreno krenuo na tu priču, eto, da uzem polovan prvo, da vidim šta kako i eto, to me je povuklo. Sada ću ipak ići na A, danas sutra, pa onda ću razmišljati da li ću uzeti nov neki na A kategoriju, nešto polovno, opet, to je sad sve stvar. Dakle, ali B kategoriju hoće sad da proba malo, da vidi da li se nalazi uopšte u toj priči motorcikla, skutera, kako god, preporučujem svakako. zašto si ti kupio tricikl? Da li iz znatiželje koje si spomenuo ili ti je malo i dojadio automobil, htio si da probaš nešto novo, imao si novca za to, pa rekao, ajde vidim šta bude biće? Pa vidi, dojadio mi jeste svako kad je lepo vreme automobil, bukvalno ono, od kuće do posla, od posla kući, to ti je ono svakodnevnica, onda neka ta lepo vreme, hoću da sednem, da se provozam. Nije jednostavno iz auta i sa motora da ti vidiš neke stvari. Volim jednostavno tu neku avanturu, da odem da se provozam, nije klasično vozikanje, da odem na kafu, na piće i to, jednostavno volim. Koji su sa tvojim udruženjem, sednemo, provozamo se, družimo se, jednostavno to su neke stvari koje ceo život volim. Imao sam sad priliku da uzem ovo, uzeo sam to, vozim se, našao sam se, i super je. Dakle, išao si na neku proverenu priču što se tiče kvaliteta, da, agregata, šta ljudi kažu, šta ljudi pričaju. Tako je. Da. Kako izgledala kupovina? To je kod mene izgledalo žestoko. Jel da? Vidi, ja sam imao prvo neki svoj budžet koji sam mislio i krenuo sam da gledam prvo ove od 300 kubika. I onda vidiš jedan, vidiš drugi, sve je to lepo i onda ti krenu apetiti. Ali kao, ja ne uzimam skuter samo da bi se ja vozi. Kao, planiram da suprug i ja sednemo pa se negde vozikamo, vozi i 300 kubika, svakako. Ali, znajući sebe da nekad volim i na uzbrdici, da to ide lagano, da to... Onda sam prešao na 400 kubika, pa gledao 400 i onda kad si na 400, tu si blizu i na 500 kubika. I onda tako je krenuo i budžet da se diže. Kad sam došao na neki od 500 kubika, govorim ti, gledao sam prvu onu generaciju MP3-a, pa rekao, ajde da vidim šta ima za još neki dinar više. I onda je uletala ova druga generacija. Naravno da je druga generacija uvek, što je novije, lepše je. I onda sam krenuo da gledam to. Pa sam gledam drugu generaciju od 300 kubika, pa sam na kraju završio na 500 kubika i to je to. I našao sam se, definitivno, nisam se pokajao. 300-tke su malo manje, jel tako? Pa nisu, isto je. Samo agregat manji, ništa, sve isto. Znači fizički... Fizički isto, sve. Možda je malo lakši samo, ali tu fizički sve to isto. Znaš, definitivno on je najteži kod skutera, 270 kila je njegova masa. Što
ni malo nije naivna težina. Tako da treba biti pažljiv malo sa njim, ali u principu sve je to u redu. Da li si, ja do sada nisam vozio tricikl, odmah ću da kažem, Imaćeš priliku. ovo je neki uvod jednog dana, Naravno. možda će neki tricikl biti na recenziji, ne garantujem, vidjet ćemo. On ima nožnu kočnicu. Nožnu, tako je. Da li ti je trebalo vremena da se navikneš malo, ovde se koči, dakle... Veruj mi, evo za godinu dana koliko je kod mene da ja još nožnu nisam pipnuo na jednu. U saobraćaju. Ozbiljno. Života. Da li zato što je nezgodno, nepraktično? Ne, nego jednostavno navikao sam na ručke i to je to. Znači, eto, koji svaki skuter, prednja, zadnja kočnica i to je to. Jasno. Znači, dakle, ona ti stoji možda u nekom paničnom trenutku ili u nekom slučaju refleksno. Tako je, jer ti nju kad stisneš, ona ti odmah blokira ručne, tako da više imam osjećaj na rukama nego na nožnoj. Jasno. Evo ga, i Dino je došao, ne zna da snimamo. Ćao, Dino, snimamo. Jer možeš samo da se prebaciš. Dobro, izvini, molim te. Baš smo krenuli u priču. Sve je u redu, jer imaš malo vremena? Ima. Ok, da se sad prebacimo sa nožne kočice na njegovu snagu. Može. Na 270 kg, 500 kubika ili blizu 500 kubika. 495. Koliko on ima konja? 40 okruglo. Kako on vuče tebe, tvog suvozača, Sanelu, jer, eto, drznuo si se da kreneš sa njim da putuješ i da se voziš. Reci mi, da li se ta težina osjeća? Da li je to masivno teško? Kako trpi put, autoput, krivine? Jer opet 3 točka u naginjanju, daj, uvedi nas malo. Pa vidi, da osjeća težinu ja nisam primetio iskreno. Da u velikim uzbrdicama prima gas kao i da si na ravnom prima. Tako da nisam stvarno osjetio da mu fali neke snage. Uvek ljudima, što kažu, fali taj neki konj više, ali sasvim se zadnje, pa 40 konja malo li je. A na autoputu vozio sam ga isto, ide normalno, znači neka brzina, ajde da kažemo 130, normalno se ponaša, ne trese, u krivinama je savršen, na malim brzinama možeš lepo da ga oboriš, neki ga obaraju i na kolena u malim brzinama u mestu, tako da jako je stabilan. Ono što je sada meni u glavi kada pričaš o obaranju, a to je da on u slučaju ako se obori van neke granice, da će da se ovaj drugi točak odvoji i da će da se prevrne. Neće. Meni u glavi ovako, kao nekom, znaš, pa to je ono, znaš, ja kažem svima, probajte slobodno, ako ga oborite ga. Znači, ne može da se prevrne u nekom velikom naginu. Ne. Dobro. Znači, evo vidiš po gumama, ja sam se baš malo opustio i vidi se da je do ruba došao. Ako može neko preko toga, slobodno. On ima 3 sad točka, to su 3 gume, to su 3 diska. Tako je. Reci mi koliko košta jedno održavanje, promena pločica, guma, pretpostavljam da je to opet za možda 1/3 skuplje nego kod ovako. Pa naravno da je veće izlaganje, naravno. Što kaže, jedna guma više svakako. Ja sam imao te sreće, ja sam ga kupio sa Ganz novim gumama, sa novim pločicama, novim diskovima, tako da taj izdatak nisam imao. A evo, bukvalno sam pre neki dan odradio mali servis, ulje, filteri, to mi izašlo sve 4200 dinara. Tako da... To je kod nekog prijatelja, ili serviso ovlašćen? Serviso, ali bez ruku. Znači, bez ruku to su samo delovi. Znači, u 2 litre ulja ide 1,7 litara ulja u njega, filter ulja, filter vazduha i to je to. 4200. Koliko se često rade servisi? Pa ja praktikujem ono koji kod svakog skutera na 5000, mali servis, veliki na 15 i ja mislim da ne treba nešto ređe raditi. Što se tiče potrošnje, ovako masivan, snažan, ja bih rekao da može da povuče 8 litara. Pa možda bi mogao, ali ovaj ne vuče. Kad sam ja sam sa njim i moje neke normalne vožnje, 4 litre ne prelazi. Kad se vozimo supruga i ja i kad je neka jača vožnja, brži tempo, uzbrdice, 5 mi nije prešao. Znači ja ga svaki put sipam krenem na vožnju pun, završim s vožnjom pun i jednostavno to mi je računica. Sad da se odmah razumemo, ja se postavljam u kožu nekoga ko ništa ne zna o triciklima, a takvih gledalaca je sigurno. I ima dosta ljudi svakako koji nisu još upoznati da ovo može da se vozi na B kategoriju, ali ima i dosta onih ljudi koji, na primjer, imaš MP3 stariju generaciju koji se voze na A kategoriju
Razlika je u tome što je međuosovinsko rastojanje manje od 460 mm napred, nema nožnu kočicu i nema van gabarite. Tome je razlika. I onda, znaš, dosta ljudi nasede na priču, kupe to jeftino, pošto su dosta jeftini, jer ko ima A kategoriju neće da kupi to, svakako. I onda nasednu ljudi na priču, ti to kupiš, ugradiš sam žmigavce, nožnu, ovo ono, i registruješ ga, voziš na B. A da to može tako, to bi češće ljudi radili. Ja sam, kad sam kupovao ovo, isto naleteo kod jednog prodavca gde je tvrdio samo ti to staviš, druže, i voziš na B. Onda sam zvao Pjađu i onda su mi ljudi objasnili. Sve ti to možeš da uradiš, ali kad njemu na broju šasije nema LT, zaboravi sve, da ćeš ga registrovati i voziti na B. Tako da... Dakle, ako se radi tehnički pregled i registracija po PS-u, po papiru, tako je. Nabuđe ne može da prođe. Ne može ako da ga prođe. radi neki Mile tamo iza neke garaže, onda i može. Znači, da vode ljudi računa na te priče, da se ne opeknu, jer bilo je ljudi koji su se opekli. Ja sam sreo na oglasima, doduše neki dečko, čini se iz Niša, da je prodavao, koji je sve to uspeo da naseo na priču, možeš ti to na B, kupio, dao pare, odradio generalnu i opet ga prodaje za tepsiju ribe, jer šta će s njim? Nema čovjek kategoriju i šta da radi? Koliki je kapacitet rezervoara? 12 litara mu je rezervar i po bordu on, znači od zavisnosti od vožnje, od 280 do 320 km pređeš sa rezervarom. Koje godine si ga kupio, koliko je koštao? Vidi, ja sam ga kupio prošle godine, znači 25. godine, polovinom maja. Koštao me malo više, pošto je dobra kilometraža, kupio sam ga 17.500 km, ali sam dobio brdo opreme uz njega, znači dobio sam ovaj Givijev kofer veliki, 56 litara, dobio sam bisage imam za njega, dobio sam svega od opreme, čovjek što ima 6.000 mi izašao. Jeste jača cena, ali jednostavno šta sam gledao za manje para, veruj mi da sam obišao pola Srbije dok sam tražio, ovo nije mi žao. Bolje što sam otišao da vidim lično, nego ono, ti vidiš na oglasima slike, on ga staneš ovde, slikaš motor na 10 metara, ne možeš ti vidjeti neke detalje. Kad dođeš na lice mesta, ti se razočaraš. Tako da, tražio, našao ovo, kupio i završio priču. Sada kada kažeš 6.000 evra za model, koje godine, oprosti? 17. 2017. I sad razmišljaš o polaganju za A kategoriju. Da li je tebi već u glavi, aha, ja ovo kada položim, mogu da prodam za nekih, ajde kažem, 5.000, recimo, na primjer. Da. I u tvojoj glavi su sad kalkulacije šta bi mogao da kupiš, da imaš dobru snagu, komfor za tebe, za suvozača i neku opremu koja će dobro da ti dođe na dužim putovanjima. Pa znaš kako, ja nikad, kad nešto zacrtam da kupim sebi, ja nikad ne gledam koliko šta košta. Tog momenta uzmem to, gledam da što manje imam brigi i problema sa njim, uzeo sam to, nisam žalio ni dinar, da sam kalkulisao tad za kategoriju, pa onda bi verovatno polagao. Meni je tog momenta bilo da ja uzmem skuter i da ja mogu da se vozim, što kaže, da se oslobodim malo, auta i svega, tako da uopšte ne žalim, a za sledeći kad budemo uzimali, sve zavisnosti od budžeta, znaš. Tako da budžet ono će da diktira šta ću da kupim, da li ću ostati na skuteru, da li ću uzeti neki enduro, neki adventure, nešto. Sve zavisnosti od potreba gde planiram da se vozam i kubikaža. Ja sam uvek pristalica da to bude što jače, da to ima snage. Nema veze što ja to neću koristiti punu snagu, ali za, ne daj Bože. Znači, bolje da ima malo viška nego da ima malo manje. Pa zato sam uzeo ovaj, znaš. Da. Gledao sam zbog toga, neka on ima snage i da se on ne muči. Koji su neki potencijalni problemi koji se javljaju sa ovim, u ovom slučaju Piaggio 500? Da li si čuo da ljudi govore, samo da znate ta i ta verzija, odnosno godište ima problema sa lupam, uljem, sa pumpom ili tako nešto? Pa veruj mi da kod ovog konkretno nisam čuo da ima nekih problema. Ima posle 100.000, 120.000 dešava se da ode sistem za nivelaciju, to je zaključavanje ovo da on ne može da zablokira prednje točkove, da stoji u mestu, to je sve. A sad agregat se ovaj koristi u Beverliju, koristi Piaggio 500 kubika, to je taj njihov univerzalni agregat, tako da ja konkretno nisam čuo neke mane. Da. Nešto da si morao vanredno da radiš na njemu od kako si ga kupio? Ništa, hvala Bogu. Samo ovo redovan? Sve, evo, kažem ti redovan, sad servis odradio, mali servis,
sipaj i vozi. Pričali smo o njegovoj boji i Da. o načinu na koji ga održavaš. Čak smo se i našalili da bi ja trebalo da ispuškiram moje Malo, da. Jeste. Reci mi na žargonski rečeno, na koju foru on izgleda ovaka, pre svega felne koje su jako čiste, puckave, ja i svoje obrišem, zamaste se za 7 dana, ova boja kao da je iz salona. Vidi, ja kad sam ga kupio, pre prve vožnje, ja sam ga oterao kod drugara da odradi poliranje i keramičku zaštitu. Tako da je on dečko profesionalac u tom poslu, odradio je to i evo ga, on je ovakav, nemam problema ni sa felnama, bukvalno prašina, voda, sve spadne sa njih. Ni jedan, evo, detalj da se vidi da negde ostao blato, da volim da čist uvek, volim, evo ga, perla bela, najosjetljivija. Auspuh ovakav je, kakav Fabrički, je, da. Fabrički. Razmišljao sam Lepo da... izgleda ovako i fabrički. Pa ovo, izgleda kromir. lepo, mada sam iskreno razmišljao da nabavim Akrapa, ali jednostavno sad da nešto na polovan motor dam 1000 evra za novog Akrapa, to je baš previše para po meni. A ako iskoči neka prilika, ako neko ima da proda Akrapa, slobodno nek javi, da li tebi ili nek ostavi u komentaru, pa ćemo da se dogovorimo. Lepši je malo zvuk na Akrapu. Dobro, i sve to ima svoje neke čari i draž. Pa, upravo. Ima ABS, kontrolu trakcije, Tako je. dakle sve ono što Sve. treba bezbednosno da ima, on ima. Ima sva 4. Dobro. Pošto neki nemaju, da aha. napomenemo. Okej. Nije da prozivamo. Dobro. Koji? Ajde, kaži. Nećemo. Pa daj, Ima ih u većini. Aljo, ljudi hoće da čuju, nemoj im krasti. Nećemo. Tu temu. Dobro, ja ću Ima, da vidi. napišem u titlu. Od opreme, ajde, pored ABS-a, ESP, ASR-a, ima grejače ručki i ima grejače nogu. Čekaj, grejači nogu. Da, evo ga, dugmence fabričko, kad se stavi ona njegova kecelja, Aha. ti to staviš i lepo zimi se voziš i nemaš cvokotanje. Čekaj, odakle ide topao vazduh za Veruj mi grejač? da ne znam. Aj, si Ali evo probao? ga, dugme, da, radi sve tu nešto, valjda ima nešto. Grejanje, odakle greje. O, pa Da. to, znači grejač nogu da pirka, topao vazduh. Da. Dobro, ali bez kecelje to nema mnogo Pa smisla. nema efekta, da. Grejači ručica, Tako kako te je. oni služe, jer ih koristiš? Pa nisam ih koristio. Nisam ja baš toliko da ispod nekih 10 stepeni idem da se vozim. Ali dobro bi došli, Znači, sigurno. 10 plus pa idemo u vožnju. Da, lepo, fino to izgleda onako kao jedan Da, kombi, lepo kada upakovano sednem, sve, da. Sve je na mestu. Vozio si skutere, maxi skutere kao što je moj. Vidi, vozio sam, ne mogu da kažem da nisam vozio, probao sam, ali jednostavno zbog razloga što nemam kategoriju, nisam teo da rizikujem, a bio sam u nedvoumici da li ću rizikovati, da li ću uzeti nešto, ne. Bolje biti miran, vozi ono što možeš i budi tu gde jesi. Da li ti ponekad fali malo prostora da pružiš noge? Jer vidim da je donekle to sve ograničeno i ova Jest. nožna papučica kao da nekad može da te izluči. Jeste ograničeno, ali evo ti vidi, to je taj neki pravilan položaj. Ja sad dužu vožnju što sam imao prvu ove godine, išli smo za Temišvar, znači koliko imam, 370 km tamo i nazad. Došao sam kući, ja nisam ostio umor. Ni u leđima, ništa, jednostavno tako je napravljeno, neki pravilan položaj sedenja, veruj mi. Znači, ne sad da ja pričam nešto, ja se umorio nisam. To da kažeš noge kao da se protegne, ne, druže, evo, ceo put je ovako bilo. Od kad moj muž spava na njemu, on više ne hrče. Da, bukval, dormeo, da. Jeste. A njih reklamiraš, a nećeš da Da. kažeš koji nema. Sram te bilo. Sva četiri. Dobro. Samo ćemo ga pogledati. Jeste. Da li postoji još neka informacija koju bi ti hteo da preneseš gledaocima, a koju sam ja zaboravio da te pitam, a ti smatraš da je važna kada se radi o triciklu ili ovom modelu? Pa, po meni, ja mislim da smo sve pričali o njemu. Sve ovo neke stvari, evo, što sam ja naknadno nabacio na njega CarPlay, stavljen je povećani vizir, pošto jednostavno ne volim da me vetar udara, stavio sam deflektor, bukvalno sve ide iznad glave, ruke su zaštićene, ne trebaju mi one dodatne zaštite za ruku, tako da sve je na mestu. Lepo. Pre nego što se zamenimo, neće biti zamene, da podsjetim naše gledaoce da posete sajt samoskuteri.com, tu mogu pronaći moto oglase, odnosno motore, motocikle, skutere, nove, polovne, oglasiti svoj i tu se nalaze sve one naše grupne vožnje koje se organizuju ili koje su u planu da se organizuju u toku ove godine. Da,
Hvala ti mnogo, ti si naš drug član. Nenade, bilo mi je zadovoljstvo. Takođe, Hvala ti na ovom vremenu. A naredna vožnja mog iskustva što se tiče ovog modela biće u naknadnom videu. Nadamo se da hoće. Ako se ispadne kako treba. naravno doći. Hvala ti, Nenade. Vidimo se u Takođe nekoj tebi. vožnji. Naravno, pozdrav. Ćao. Bravo. Hvala ti. Ma nema, druže, radimo ga profi, vidi.